Nuk je jedan od najpoznatijih brendova sa najdužom tradicijom. Pa, Aleksandra, zašto je to tako? Nuk ima najdužu tradiciju zato što mu jednostavno majke veruju. On je veoma dugo godina na tržištu, podržava dojenje. U svojoj ponudi ima flašice, cucle, znači sve to što može da pomogne u nezi deteta od prvih dana. Cucle i flašice mogu biti od kaučuka i od silikona i kao takve su atomskog oblika, znači veoma dobro imitiraju dojku. Stručnjaci iz Nuka su se pobrinuli da njihove cucle pozitivno utiču na rast i razvoj vilica i zuba deteta, znači nema nikakvih štetnih efekata na to. A danas smo hteli da vam pokažemo set flašica Nukovih. U kompletu imate dve flašice, znači za uzrast od 6 do 18 meseci, sa roze i sa plavim poklopcima i belim. I imate u ponudi jednu flašicu posebno, međutim taj set je veoma povoljan, znači mnogo je povoljnije kupiti dve flašice nego jednu. To je trenutno kod nas veoma dobra ponuda.